Boske, to je pametni telefon, nije to za nas bosance. Ako ti je marke Apple, za svaki slučaj proveri da li imaš crva u njemu. Bežmo, ne bih da proverim ono, ko se bije, taj se voli. Po toj logici nas obožava. Jo, ja bi njih samo bio i bio i bio, zar to nije logično rješenje? Možda neko ne može bez sunca i vazduha, ali mi ne možemo bez Sanje Kuževca. Uf, koju vidimo u modelu koji oduzima dah. Zbog nje u svaki kupljeni televizor treba daju gratis respirator. Nešto su zabrinute. Kako neće, vidiš da sve poskupljuje i vazduh će da nam naplaćuju. Onda su ovi u centru grada pošteđeni jer odavno nemaju vazduha. Ali svaku brigu tera slatka mala sa minimum brushaltera. Ona što joj je sa silikonom izolovana duša, Jelena Karleuša. Aj Ruse, ko se jelo ima. E, nemoj da spominješ Ruse, ljuti će se iz američke ambasade. A onda, aj Usa, ko se jelo imaš. A šta još reći o njenom dekolteu? Ništa sem pitanja, kad je konkurs za šminkera, odjednom sam dobio želju da se prijavim. Joj, Bona, ovo gledanje u Jelenu već utiče na oči, stalno mi se neki baloni priviđaju, tačka ba. Ja znam, znam, pa ti nemoj da je gledaš, tačka bre. Ma šta ti je, ne gledam ja, oči gledaju. E, Davide, a šta je tebi sad u glavi? Aha, Jagodinka Simonović sindrom. Hoće to kad se vidi tako skroman Bruce. Ne, nisi shvatio, nismo mislili na Bruce Lee-a. Mislim da je bolje ovako. Joj, naša plava primila vakcinu pa sad šalje sve u materinu. Jao, baš romantično. Opa, vidiš kako fercera taj konjički šarm, brate. Đorđe Clooney na aparatima. A Brad se pita čemu više njegovo postojanje. A Kazanova razmišlja da pređe u GV. Al Moša je uvek tu da pomrsi planove. Joj, šta bi dao da se na Bosančevom mjestu upič... Dobro, nemoj psovati, na TV-u smo. Boske, mi ćemo ti reći tačno vreme. Vreme ti da proveriš da li ti žena zvana supruga spava. Izgleda da ne spava. Opa, i diše nam izučio mešalačke nauke. Ajde, budi loko, loko. Boske, hitno do apoteke. E, najbrže ti je da uđeš u kola i... Ne, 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 nismo se razumeli. Značiš profesionalna deformacija. Ko dva ozebla pingvina su je. Jel, ne bi im dala da igraju domine, kamoli kolce. Da, nisam siguran da li ovo igra ili kontraindikacija na vakcinu je. Ma, ne slušaj ih, ti si bre kralj. E, to je uvreda, pa salez na srpski. Jelo, što ti ne igraš kolce? Ma, zbog dekoltea zanosi me ko zglobni autobus u lakat krivini. Vidite kakva je to gracioznost. Čista umetnost. Šta misliš, je li dovoljno za povišicu? Ma cepaj, divimo ti se, legendo! Da budem iskren, ovo ne liči na kolo, nego na kolo teralo štetno. Sad si našao da budeš iskren. Bravo, bravo, bravo! I posle neka neko kaže da u Grandu ne vlada harmonična atmosfera. A sala ima svoje tumačenje reči harmonična. Boske, kako svira? Aha, imaš meka dok mu je playbacka. Opa, vidi Maruje. Ma, pored ovako razmrdane Jelene, svak može da izuči tu mešalačku nauku. Sem, naravno, ako se zoveš Dragan Kojić Keba. Here we go, ajde Boske, malo rock'n'roll, ajde da malo protreseš salčiće. Ljubi me, muškarčina moja. Šta to iza mili puzi, primiči se Jelenoj gu-gu-gu-šik. Stojković Dragan iz konjica grada, što voli da se gu-gu-gu... Šiprik rada. E, čekaj, David nešto hoće. Ništa, te ne kontamo, aj ponovo. Aha, stigu ugalj. Lutajući pretplatnici su trenutno zauzeti. Ne zovite ponovo. Logična inspiracija za održavanje higijene sisica. Ja se vam lepo vas pitam,